Muzičari, glumci, novinari, studenti, profesori, svi na istom zadatku, prikupljanje pomoći za muzičara Igora Nikolića. Nadam se da će ovakvih večeri biti još više, kao i ovim putem preko poezije pomažemo hrabrom i borbenom čoveku, nadamo se da ćemo uspeti u tome. Narodno pozorište je imalo i svoje humanitarne akcije, predstave na koje moram da priznam da se Piroćanci baš i nisu odazvali u najboljem broju. Nadam se da će ovo večeras da ima mnogo veći odjek, razlog je više nego human i prosto mislim da Narodno pozorište uvijek je otvoreno za saradnju za bilo koga ko organizuje ovakve manifestacije. Meni je čast i zadovoljstvo što večeras nastupamo u ovoj manifestaciji. Kao što je Vladimir Stojanović već rekao, bile su više tih manifestacija i uspeli smo da prikupimo deo tog novca i evo iskreno se nadamo da ćemo taj problem večeras već da rešimo ili u nekom bližem periodu. Ovo je samo jedan u nizu događaja koji su pirotski muzičari organizovali kako bi prikupili pomoć za svog kolegu koji boluje od multiple skleroze i kome je potrebno 13.000 evra za nabavku baklofenske pumpe koja će mu olakšati kretanje. Večerašnja humanitarna akcija je zamišljena tako da pomogne našem kolegi Igoru Nikoliću da stane na svoje noge i da pomognemo što se više može. Večeras ćemo ovde čuti poeziju, čut ćemo kvalitetnu pop-rock muziku i nadamo se da ćemo tim činom privoleti narod da dođe i da pomogne svojim humanitarnim prilogom da da pomoć i prikupimo sredstva koje su potrebne našem prijatelju. Tokom ove večeri prikupljeno je 20.260 dinara. Na prethodnim humanitarnim akcijama prikupljeno je 567.459 dinara. Novac za pomoć Igoru je i dalje potreban. Naše malo nekome može značiti mnogo.